Škola još uvek traje. Ovaj zimski raspust bi mogao stvarno malo da požuri. Ali kad smo već u školi, hajde da podelimo neke od odvala naših profesora ili drugara iz klupe. Spremni? Lupite taj like ako vam se nekada desilo da na času nastavnici ili učiteljici kažete mama. Nemojte reći da smo Leo i ja jedini kojima se ovo desilo. Tu su i čuvene izreke svakog profesora. Hoću da čujem tišinu ili nek se javi ko nije tu. Profesori nekad vole i da daju sarkastične odgovore kad ih na času, na primjer, pitamo koliko je težak kontrolni, a oni kažu nije težak, ima samo 5 grama. Do duše, prema mojim istraživanjima i Google pretragama, težina papira A4 formata je 4,5 grama, a ne 5. Mislim da ovaj odgovor zaslužuje makar jedan plus, profesore. Nego da se vratimo na odvale. Znamo i mi da budemo kreativni sa svojim odgovorima. Dado ima savršen primjer za to. Nastavnik ih je pitao da li metar kvadratni može da stane u džep, a njegov drugi je rekao da može nakon što je jednostavno napisao metar kvadratni na papirić i stavio ga u džep. A Nemanjinoj drugarici se desio mali kiks kada je navodila planine na slovo V. Vidikovac nije planina. Inače, ako vam se igra zanimljive geografije, imate je na našem Instagram profilu. Tu je naravno i sada veoma popularna online nastava. Vukov drugar je usred jednog video poziva rekao: "Doviđenja učiteljice, ja moram da idem da ručam." Kod mog nastavnika bi se za ovo odmah dobio neopravdani čas. Piti, kamera ti je i dalje upaljena, vidimo da igraš igrice. Imamo pitanje i za sljedeću epizodu. Kako vi sebe naterate da učite? Vaše zanimljive odgovore zapišite u komentarima ispod videa, a mi ćemo neke od njih izabrati za sljedeći video. Slobodno pogledajte našu prethodnu epizodu i pritisnite subscribe za još sadržaja. Vidimo se!